pa ovu bolju stvar. Siguran sam da svako ovdje ima po neko takvo iskustvo, da je ljubio stranca. Ne mora da bude taj stranac iz strane zemlje, možda bude samo neko s kim se niste prepoznali na pravi način. Tako da ja ovu pesmu jako volim nekako, uvijek dok je govorim, pravim neki film u glavi ovaj, i baš mi se jednom desilo dok sam nešto po Beogradu vozio kroz grad, pa gužva u saobraćaju, pa na semaforima stojim i sad puštam radio i radio drama neka ide na primjer radio Beogradu 1. Mi smo čak tokom akademije snimali te radio drame često i prosto pomislim kako smo se jako odvojili od tog slušanja samo i pravilja nekih naših ideja i filmova u glavi, nego prosto smo se svi pretvorili u to virtualno, vizualno, da svaki zvuk mora da isprati neka slika sad, posebno ove mlađe generacije koje stasavaju za nama. I onda mi je baš palo na pamet da jednom napravimo eksperiment, radili smo baš veće poezije ovog, ja sam zamolio sve koji žele da zažmure dok slušaju ove stihove i da pokušaju da naprave neki svoj film u glavi od ove pesme. Ona se zove Ljubio sam stranca. Ljubio sam stranca, znao sam joj ime, roditelje, babe i dede, datum rođenja. Jedino joj reči nisam razumeo. Voleo sam stranca, o njoj sam znao sve i sve mi je bilo strano. Ljubio sam strankiju na čijem telu sam znao svaki mladež, svaku šaru pomorandžine kore ispod kože, svaki belek, a ona spremaše beg. Živeo sam sa strancem, volio je kao ja domaće, umela da čita moje knjige strane, njoj strane. Šetao sam sa tom strankinjom za ruku, pa pod ruku, pa sa rukom u džepu, pa svako na svojoj strani, tako strani. Držao sam i stranu tog stranca kad su joj napadali meni strani ljudi. Lečio je, tešio, hrabrio, i hrabru ohrabrio da postane moja rana od metka, neprijatelja strana. I jednog dana na rastanku, kad svako krenu na svoju stranu, istinu otkri sebi jedan stari samac, da strankinji toj ovaj domorodac bejaše stranac. Ovo je bitno. Pa makar voliš i stranca, da voliš. Jer ako stvarno voliš, imaš pravo svako da čekaš da ljubav ti neko i vrati. A voliti svako mi nije baš lako. U svako srce ljubav ne može stati. Ako stvarno voliš ti prava, tad imaš da misliš da vidiš u svakom taj žar ili veru. Tada sam ti snimaš da ljubav ti nema svako ko ti daje. I ako stvarno voliš, ti voli zbog sebe, jer ne vrati ti ljubav uvek onaj kome daš, ali znaj da neko voli tebe možda i više, a da to i ne znaš. Iako stvarno voliš, to zapamti sada, jer jednoga dana nestaće plan taj, iako ikad sumnjaš i gasi se nada, ti se senti. Opet voli, ma sam voli i ne pitaj. Sad će Kalina da kaže, hoću da te volim, tebe. Hoću da te volim, tebe koju niko nikada neće upoznati. Tebe, na čiju lepotu niko ne ostane ravnodušan. Tako tajnovitu, grešnu, a ispravno za druge, za život. Hoću da uživam u privilegiji da vidim tvoje suze, da osetim tvoju toplinu samo za nas, izabrane, da se ponosim svakom tvojom reči, da me naučiš šta je mera. Hoću da se ljutim na tebe, ali ne umem. Kako je dobro kad znam da naš kraj ima samo jedan scenarij, i kad uz tebe druga polovina života, bezbrižnija je od detinjstva. Hoću da ostarim pored tebe, a ti
neka te zauvek uz mene, kao sad mlada. Duša je jedna izabrala nas, ona zna da ćemo joj dati najbolje. Obećava, hoću, odluči da možeš, daj ruku. Međutim, nekad počne sve da se podrazumeva i nekako u životu gubimo jedne i druge zato što ne rastemo zajedno. To je najveći problem. Ili neko preraste ili oboje stanemo. Ima još jedna pesma koja kaže oboje se da jedno drugo saplitali dok oboje nismo pali. Tako da to obično bude tako. A zašto bude tako? Ne traži mi dušu. Lani sam ti dao. Ne traži mi srce, već tvoje, samo ne očekuj reč koju nisam znao. Ne traži mi prošlost, ostale je tamo. Aj, ne mrzi me nekad kad me uvek voliš, pa ne mogu ti baš ubrati ispod snega cvet. I ne krivi me, ne kinje me i nemoj da me voliš jer dajem ti sebe i ceo svoj svet. Ne traži mi sedu u mojoj gustoj kosi, ne traži da nisam onaj svoj, ja. Ne diraj ni vetar što bi život nosi, jer sam samo tvoj, a ti moja, ta. Ne očekuj čuda, da dok ti ih dam. Nemoj naše dane da bacaš u mrak, aj stisni me za ruku, povedi me ravno. Čuvaj naše sveto, našu decu, naš brak.